Otac Justin je živeo, je tako, odrastao i rođen je odrastao u Vranju. Iz Vranja je išao u Prohor Čiljski peške. I pošto je on kao dete, mladić, je išao najčešće sa nekom ženom u društvu. Da bi Blagoje otišao za Beograd, posle na Oxford, posle preko Albanije, je tako, za monaše, u Skadru je otac Justin za monaše, preko Grčke, došao sad kao profesor univerziteta u Vranje i uzima taksije, plaća auto da ga vozi od Vranja do Prohora. Usput sreće tu ženu, koja je sad baka. Zaustavi se auto i on kaže: majko, uđite. Ona kaže: ne mogu. On misli da ona treba da plati, da nema novca, njoj kaže: plaćeno je, samo vi uđite. A ona njemu kaže: sine, nemam ništa drugo da dam svecu na dar, pa eto ovu moju malu žrtvu, ja ću peške. Iziđe Justin, plati auto da se vrati, nastavi smo peške.